kurci ne mogu da funkcionišem, jer ti mene gledaš. Pa lepa si. Ljubim njeno telo, te karamelo, ima 100 stepenika u sauni, je vrelo na nju. Šta ja da radim? Nisi ti nju prevario, ona je tebe. Sad sam tek postao svešan, staju sa njom da uradi. Da li uzimate Aleksandru za svoju životnu saputnu studentu? Da! Jedan aplauz, molim vas! To je to, to su ta poniženja. Koja ću da to ženim? Da. Sebe! Joj, joj, živote. Da. Meni nema rešenja. Šta je, miševi? Hvala vam, nastavite da nas pratite i u sljedećem uključenju. Ljubim vas i voli vaš Dejan, pozdrav iz Bele kuće. Vi pratite Pinkeres, oglasio se on.